K15! Mnogo ljubav da vesla, da veslam cicam sakavlja. Mnogo ljubav da... koski stari be, da cica vesla ljubavlja. Zdravo, dečko, da kaj ideš? Na kaj grad? Da kaj grad, a? Iskače, ajde. Iskače odmah i vidiš da te razdesam i tebe i Što ti jebe, batka? Iskače da ti napravi aplikacija. Nemoj da ne pukaj, što ti jebe? Ajde vamo, u grad ideš sigurno? U grad idem. Ajde vamo, pozadi u žburat odmah. Što ti jebe, čuć? Onda diši tamo, ajde, odmah. Kako ne? Odmah diši. Ajde veo, onda diši tamo, ajde. Ave, ne pre pauza, ajde. Što napravi, ajde. Tak, svrši. Svrši. Imaš jedna cigara? A mene ne bi izgledao. Odmah uštedaš. Idi uštedaš. Kako uštedaš? Idi uštedaš. Nesi normalan. Patka, kako uštedaš mene? Uštedaš prestigaj ko ti kažem, ke te ubija be, ke ti razdesam ovoga. Sve ke ti razdesam tamo. Ujdi, hajde. Hajde ko ti vikam. Abe, ne možem be. Kako ne možeš, ajde, buš, ajde. Onda diši be, ajde. Onda diši. Pobrzo, ajde. Abe, ne možem be, 5-2 pa ti... Ti tamo, brzo, ajde. Onda diši be, ko ti vika, vidi, ke te ubijam, ke ti napravim, ke te žala tuka si tebe. Gotovo? Gotovo. Uštedaš, idi. Abe, ne možem be. Idi uštedaš, ko ti vikam, ajde. Ne možem be, Tamo, ke ti kažem, bilo ne možeš. ne duša me, ne možem 3 puta Odmah ima. tamo da, ova. Hajde, ke te razdesav, ke ti napravim ovakvo sve. Daj, molim tebe, nemam duša be, čovječe, ne. Što me nemaš duša? Abe, ne možem. Abe, ajde muše da ne se zanesuj, ke te, gde misliš ti, gde te zabija, ajde, ovdje tamo. Hajde! Uše malce. Abe, neke be ova batka, ne može. Tuti! Hajde be, pobrzo ajde tamo. Abe, nemam duša be, batka, ne može. Abe, pobrzo ajde tamo, ona niši ko ti vika prestigo, pobrzo ajde. Cel den otide, ajde. Gotovo, svrši. Gotovo. Gotovo li? Gotovo. Uštedaš. Ne si normalan, uštedaš ke te ubija, nemam onda duša, dišiš. ubi me be, nemam duša be, Ke te batka, ubija, nemam. be. Ubi me, nemam duša be, čovječe, nemam. Sigurno? Abe, ne može me gotovo, 3 puta me ne. Dojdi vam, pa ti što toliko Abe, uzima? zašto be, batka? Bače! Oj, bori bače! Bače, Zašto? dojdi bače! Evo ti dušo, daj do jedan pošten čovjek što ke te vozi u grad. Ajde batka, odesi i poleka da vozite, ve bola. Slušaš, poleka, te bola poleka da vozite, ajde dušo. K15!